a one koji tuže i sude dodatno edukuje Pravosudna akademija, osnovana još 2002. a zakon koji uređuje njen rad dobija još davne 2010. Pravosudna akademija državna je ustanova koja ima za cilj da doprinese nezavisnom, nepristrasnom i efikasnom obavljanju sudijske i tužilačke funkcije, navodi se u zakonu. Pravosudna akademija doprinosi unapređenju kredibiliteta pravosudnog sistema u celini, stoji u rečima direktora akademije na sajtu. Snimak koji je pre nekoliko dana skrenuo pažnju javnosti, međutim, puno toga dovodi u pitanje. U studiju je direktor Pravosudne akademije, Nenad Vujić. Dobroveče. Dobroveče, hvala na odvojenom vremenu, ali pre razgovora da pogledamo snimak. Te se tužba u tom smislu odbacuje bez zakazivanja i održavanja ročišta iz člana 294 stav 2 ZPP-a. Ja se izvinjam. Ja moram da reagujem. A zašto moram da reagujem? Pogledajte svi odgovore koje mi imamo ovde ispred nas. Kolega je od reči do reči pročitao ono što mi imamo ispred nas. Znači, ja zaista moram da reagujem, jer preko ovoga, zbog svoje časti i posla koje radim, ne mogu i neću da pređem. A nada se da postoji snimak odgovora koleginog. Bukvalno smo pratili koleginica, tužilac i ja. Od reči do reči je pročitao odgovor koji mi imamo ispred nas. Jel imate snimak ovoga? Odlično. Ja da učestvujem ovome neću. Znači, to da... Gospodine Vujiću, šta se dogodilo ovde? Pa došlo je do greške, zato što kandidati imaju hipotetički slučaj koji se nalazi u kovertama i koje oni izvlače, a isto tako uz taj hipotetički slučaj postoji nacrt odgovora članovima komisije koji im je nekakva rukovodeća da ne bi morali oni da mnogo prevrću po zakonu ili gledaju ili da pitaju kandidata da ne dođe da kažem do nekakve takve vrste problema. Greškom u pakovanju desilo se da ono što ide pred komisiju, da je došlo kod kandidata, da kandidat to, nažalost, nije prijavio i kandidat je, desilo se onda ovo što se desilo, kandidat je diskvalifikovan. Takođe, isto moram da naglasim da ovo nije slučajni snimak, nego da je to snimak Pravosudne akademije, odnosno direktni prenos. Pravosudna akademija već zadnjih 7 godina direktno prenosi na svom YouTube kanalu ceo tok prijemnog ispita, znači i pismeni i usmeni, i ovo, ponavljam, nije nikakav slučajni snimak i... Dobro, to je jasno, to se može vidjeti na vašem YouTube kanalu. Ja sam danas, recimo, gledala neke od njih. Međutim, tu snimci počinju od trenutka kada kandidat sedne pa se kaže: kolega, vi ste izvukli to i to pitanje. Jedno od pitanja koje postavljaju vaše kolege nakon što se pojavi ovaj snimak jeste: kako je to moglo da se dogodi baš takva greška da jedan kandidat dobije upakovanu kovertu i odgovor? Pa jednostavno, zbog bezbednosti, sve to stoji na jednom kompjuteru i jedna osoba, to jest ja, to je direktno štampam i pakujem. I treba da spakujete 140 hipotetičkih slučajeva za kandidate i 140 koverti koje stoje pored komisije i... Greška je vaša, u stvari. Verovatno je moja greška, kažem verovatno, jer nemamo dokument koji je kandidat imao ispred sebe i ja pretpostavljam da je jedino to onda moglo da se desi. Dobro. Ako je vaša greška, da li je vas kontaktirao neko iz Ministarstva pravde? Je li bi to bilo logično? Zašto bi me kontaktirali? Pa zato što vaša ustanova organizuje, odgovara Ministarstvu pravde, je li tako? Ne, mi smo nezavisna ustanova, naš osnivač je Republika Srbija. Naš upravni odbor je sastavljen od 9 članova, gde su 3 člana bira vlada, odnosno predstavnici, da kažem, Ministarstva pravde. 6 članova bira Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaca. Direktno ih biraju bez potvrđivanja na vladi. Dobre. Znači, mi odgovaramo i Ministarstvu pravde i savetima. Dobro.
Je li vas neko od njih pozvao nakon što je vaša ustanova izdala saopštenje za koju puno pravnika kaže da je vrlo šturo? Vi ste tu rekli, mi smo proverili sve, ovo nije uticalo na ostale kandidate, nije ugrozilo čitav proces, ovaj kandidat je diskvalifikovan. Jeste li vi tako stavili tačku na taj slučaj? Ne, mi smo ovo samo da bi se očuvao integritet procesa. Znači, odmah smo, to jest ja sam doneo odluku da se kandidat diskvalifikuje. Članovi komisije su se složili jednoglasno, uključujući i glavnog tužioca za organizovani kriminal, gospodina Nenadića. Nastavili su sa radom, što isto tako se vidi i na našem YouTube kanalu, negde posle 45 minuta pauze. Nastavili su, ispitali su još dva kandidata tog dana i drugog i trećeg dana su isto tako. Svi članovi komisije su potpisali, uključujući i tužioca Nenadića, svoje zapisnike o ocenama drugih kandidata, tako da je taj deo procesa, da kažem, taj integritet procesa je sačuvan. Jer, kažem vam, kao što je neko već upotrebio, konkludentnim radnjama je i sam tužilac Nenadić pokazao da, eto, to se nešto se desilo. A sad da vas pitam nešto kao direktora te ustanove. Je li vama čudno što reaguje samo Nenadić, a svi ostali ćute? Pa mislim da to malo je preterano, zato što prvo, drugi članovi su se isto tako složili. Vi vidite i po njihovim reakcijama. Znate, sama ta reakcija, negde oni su sačekali i onda su i oni reagovali tokom tog razgovora kako dalje i šta dalje. Vrlo su se i svi su jednoglasno se složili. Kažem vam, svi su oni odreagovali, jer na kraju krajeva neko od članova komisije da se nije složio, on je isto mogao da ustane i da sam kaže ne, ja ne želim više da učestvujem i tako dalje i tako dalje. A kako razumete to, ja u ovome ne želim da učestvujem? Pa, mislim da je to jedna reakcija u tom trenutku, jer kažem vam, samim tim što je tužilac ostao posle i posle toga još nastavio ispitivanje i dva kandidata i sutradan i dan posle toga nastavio, potpisao svoj zapisnik za sve druge kandidate, znači da je, da kažem, ostao u procesu i da je sačuvan taj čitav proces. Dobro, kako odgovarate na one tvrdnje dela vaših kolega koji kažu da ukoliko bi se ispostavilo da postoji eventualna umešanost, vi ste sad maltene kazali da je greška do vas, službenog lica, nekoga iz akademije ili člana komisije, to bi ukazivalo na krivično delo? Apsolutno, i to sam video u medijima, i apsolutno, i to je izgovorila, mislim, profesor Rakić-Vodinelić, svaki građanin može da podnese prijevu, da li anonimnu, da li da je potpiše i tako dalje. Sigurno onda u tom slučaju tužilaštvo će utvrditi da li postoje elementi i tako dalje i da utvrdi sve šta se dogodilo. Dobro, je li ovaj kandidat, sporni kandidat, ikada bio angažovan u Pravosudnoj akademiji? Ne, nije bio. Nije bio angažovan. Taj kandidat je jednostavno konkurisao. Vidite da i on kaže da je radio, koliko ja znam, to da je radio, čini mi se, u advokatskoj kancelariji, da je tu obavio pripravnički staž i tako dalje. Dobro. Vi ste sigurno čuli različite komentare, ali čini se da je jedna od bazičnih zamerki jeste da je neophodno da se reformiše Pravosudna akademija. Apsolutno, apsolutno. I se slažem i mi radimo na tome, ne čekajući ne samo ovakve situacije. Znate, svi zaboravljaju da mi od prve generacije smo imali direktan prenos unutar zgrade, gde je u drugoj prostoriji svako, i kandidati i zainteresovana javnost, mogla da sedi i da gleda direktan prenos. Čim smo imali tehničke mogućnosti, mi smo sami, niko ni po preporuci, ne znam, Evropske unije, OEBS-a, bilo koga, mi smo sami uveli direktan prenos. Sami smo uveli direktan prenos testa, sami prijemnog ispita. Znači, mi radimo non stop na jednoj transparentnosti. To sve stoji na našem sajtu.
A ovo isto tako, ne samo što je to ne naš snimak, nego direktan prenos, koji mislim da u tom trenutku je pratilo između 300 i 400 ljudi. A niti smo išta dirali, niti sklanjali. Uvek je procedura da kandidat kada uđe, počinje, kada završi, kada izađe, ton se samo spusti da bi članovi komisije mogli da ga ocene do sledećeg kandidata i tako dalje. Naravno, uvek u tom procesu, zašto govorimo, uvek imate to bezbednost testa, pitanja i tako dalje i transparentnost. Mi, kažem, između transparentnost ostalog, čuvamo ovaj da, ali time. Između ostalog ima i ta zamerka da baš zato što su pitanja kod vas, da je alumni klub baš predlagao da se ta pitanja rešavaju istoga dana i da vi zapravo niste hteli na to da pristanete, da se uvede jedna promena, da ta pitanja se ne znaju od ranije, ne budu štampana samo kod vas, nego da svaki od članova komisije, ne znam, recimo... To je jako tada... nezgodno tehnički ovaj da član komisije sad on tog dana, znate, vi imate 70 kandidata, nije to, vi svako morate da date poseban. Ono što smo mi razmišljali ovih dana unutar akademije, unutar sa IT sektorom i tako dalje, a to je recimo da napravimo softver. Kao što imamo softver u kom je 1000 i nešto pitanja i koje se generišu za test. Jer mi test generišemo tako što se generiše 5 varijanti testa. Baš zbog ovog da neko slučajno ne bi došao i tako dalje, generiše se 5 varijanti testa, pred kandidatima se vadi kuglica koja se varijanta otvara. To imate kod nas na snimcima, recimo sa pismenog. To je to, vadi se kuglica, kaže se, otvara se kutija broj 4. Kandidati kad se završi test imaju pravo da vide da u ostalim kutijama su različite varijante testa. Da ne bi bilo, znate, da odštampali ste jednu varijantu pa stavili isto. Mi razmišljamo isto tako sad. Da. Bazu hipotetičkih slučajeva stavimo opet uz poseban softver, skinut naravno sa mreže i tako dalje, gde će onda pred komisijom kandidatu se generisati hipotetički slučaj iz te baze i onda on otići na pola sata. Dobro, da, komplikujete, jer sad ne mogu nije da pohvatam to do kraja, ali evo te ovako još ovo da probam da vas pitam. Da se izmestimo iz toga na kojoj ste vi sada funkciji, da ste građanin Srbije koji je video ovaj snimak. Da li biste bili zadovoljni epilogom da se pojavi dakle direktor institucije i kaže greška je moja? I da ne postoji nikakav dalji proces onih koji su nadležni. Mislim, jasno vam je da... Apsolutno, recimo, gostovao je u jednoj emisiji član Visokog tužilačkog saveta, tužilac Milenković. Predrag Milovanović. Da, Milovanović, izvinjavam se. On može kao član saveta da pokrene to pitanje isto tako u savetu. Razumem, da ne bi bilo logično da to uradi neko ko je... Apsolutno, naš upravni odbor će sigurno i on imati sednicu koja je posvećena tome. U celom tom procesu će se utvrditi onda i koje je to stepen odgovornosti i moje lične odgovornosti i da li je onda naći nekog drugog. Da se odmaknemo od ovog slučaja, volio bih jednu drugu stvar da prokomentarišete. Vaše kolege, ja sam sa puno njih danas razgovarala, kažu, pa taj čovjek je rad institucija, on je skoro kao Zagorka Dolovec, toliko dugo je na toj funkciji. Dakle, neće niko da se javi kad je konkurs, verujte mi. Jel tako? Ba, evo, na zadnjem konkursu se, ja jedini sam bio kandidat. Dobro, predzadnjem bio sam ja i još jedan kandidat. Ali evo ovo da vas pitam. Od 2018. godine, dakle, počela su da rade 4 specijalizovana tužilaštva za borbu protiv korupcije. Neke od tih obuka radila je Pravosudna akademija sa međunarodnim institucijama. Ja sad ne mogu svih da se setim. Sve obuke. I evo mi se danas bavimo ovim procesom 2,5 godine nakon hapšenja Jovičića, to ne može da krene. Mi nemamo u Srbiji ni jednu jedinu presudu za visoku korupciju. Jesu li oni pogrešno obučeni ili je problem negde drugo i gde je? Morate to znati, kažu da znate kako diše pravosudni sistem. Znate kako, to su jako složeni i komplikovani predmeti. Tu je greška...
jako skupa po nas kao građane može da bude u smislu naknade koja posle. I bolje je da traje proces, da se ne bi desilo da se on na kraju završi tako što, recimo, imamo pred sudom u Strasburu, na primjer, proces jedan gde je Slovenija bila, gde je bilo sve u redu i onda se ispostavilo da to ne ispunjava standarde Evropskog suda za ljudska prava u pogledu prikupljenih forenzičkih dokaza iz kompjutera. I ceo predmet je pao. To može da bude jako opasno. Brzina je neophodna, apsolutno. Efikasnost. Ali sa druge strane, moramo biti sigurni da ne bi nam se, jer jako je skupan... Greška, razumem. Ako je brzina neophodna, ako je efikasnost neophodna, koju ste sami pomenuli, evo, da li vas čudi da 2 godine ne kreće Jovanjica 2? Sve, kažem vam, sve... 20 odlaganja. Advokati, uvek imali ste i onaj prethodni prilog, ove i ostalo. Advokati moraju da rade svoj posao. Šta ja mislim... Hoću da kažem, da se toliko čekalo, da je tako funkcionisalo ranije, mi bismo još čekali presudu za ubistvo premijera, a to u tom slučaju je presuđeno 4 godine nakon atentata. Ali mi smo, i tu smo dosta čekali, i ubistvo premijera smo čekali. Znate, ali kod finansijskih dela, kod dela organizovanog kriminala, jako su to komplikovani, složeni slučajevi. Kod finansijskih krivičnih dela, pogotovo kod organizovanog kriminala, uvek vam je to u pitanju su novac. Vi dok nađete ta sredstva, dok prikupite te dokaze, niko to ne drži, ta sredstva, niko ne pere, da kažem, pare kod nas. Vi dok dobijete pristup, recimo, od Bank of England, na primer, dok vam oni dostave... To je sve proces koji traje. To je sve proces koji traje i zato ne treba, da tako kažem, pravosuđe goniti. Bivša predsjednica Vrhovnog suda Srbije, sudija Lepa Karamarković, je jednom rekla, pravosuđe može da trči, ali kao glomazna životinja, ne kažemo kao slon. Ako ga terate da trči kao antilopa, umreće. A što se tiče, kažem, ovo ovoga... Ovo naše je negde na brzini kornjače. Ovoga, pa, kažem vam, pravda jeste spora, ali je dostižna. To jeste, naravno, ona mora da bude efikasna. Mi radimo na tome. Meni, kažem, eto, žao mi je što, eto sad, o akademiji je više priloga zbog ovoga, ali recimo kad smo pobedili na takmičenju škola u Evropske unije i zemalja kandidata, bio je jedan prilog. Kad su gostovali ovde, pošto pobednik kao na Euroviziji je on domaćin, kad su gostovale škole iz Francuske, Nemačke, Rumunije, Holandije, kod nas ovde u decembru prošle godine, niko nije došao. Mi svake godine zovemo da dođe, da dođu i novinari i nevladine organizacije, recimo, na početak prijemnog ispita. Mi ćemo vas sigurno zvati ponovo, pošto nemamo više vremena, moramo da završamo. Ja vam se zahvaljujem na pozivu. Hvala vama što ste došli. Nenad Vujić, direktor Pravosudne akademije, govorio je za Dnevnik.